Ćao svima. Ovako izgledalo moje prvo tromjesečje trudnoće. Kada sam saznala da sam trudna, prvo nakon što sam rekla Kristijanu, sam krenula da googlam sve što može da se izgoogla oko trudnoće. Šta da očekuje, da li farmerice stiskaju bebu, to nisam googlala, o tome sam baš puno razmišljala. Sam se osjećala jako natečeno, da li treba sada kupujem mama stvari, koliko sam se ugojila već sada, koliko je normalno, da li će mučnine stvarno prestati u drugom tromjesečju, koliko su mi samo pitanja prolazila kroz glavu tih prvih mjeseci, koliko mi sada prolazi kroz glavu. Svaka trudnoća je posebna i simptomi se razlikuju. Čak jedna žena može da ima različite trudnoće sa prvim detetom i sa drugim detetom. Tako da je sve to veoma individualno. Ali danas sam želela da vam ispričam moje iskustvo prvih 3 mjeseca. Ovo je moja prva trudnoća i nisam znala šta da očekujem. Ono što sam potvrdila kroz razgovore s ljudima je da se generalno trudnoće mnogo razlikuju. Prvih mjeseci trudnoće, simptomi koje sam osjećala bili su mučnina. Mada meni nije bila klasična mučnina, bilo mi je samo nekako uveče. Ne znam da li to ima pravila sa tim koju bebu nosiš i to, neko priča da ima veze sa tim, ali da, imala sam često uveče mučnine. Nikada nisam povratila, ali sam bila baš osjetljiva na mirise. Bol u grudima. Jako su mi bolile grudi. Bukvalno nisam mogla da podnesem da mi bilo šta stiska. Brus, bukvalno sam kupila odmah čim sam zatrudnila. Ove mama bruseve za dojenje. Čak nisam mogla ni da spavam. Ja inače spavam na stomaku. Nisam mogla ni da spavam na stomaku jer bilo je baš bolno. Nastavila bih recimo jedan jastuk ovako bi se odpavila na jednom jastuku, a drugi jastuk bi sedela ispod stomaka. Generalno sam bila cijela na nekako sam se osjećala natečeno. Imala sam ogromnu potrebu za ugljenim hidratima, za svim nezdravim stvarima, junk food, bukvalno sve. Non stop sam samo razmišljala šta bih jela. Prvih mjesec dana dok nisam, da sam trudna, to je prvi kao mjesec prije nego što dobiješ. Ja bukvalno sam samo o hrani razmišljala. Šta ću da jedem, kada ću da jedem, gdje ću da jedem. Bukvalno samo nezdrave stvari. Mislim da nikad nisam imala veću želju za hranu. Malo kasnije mi je počela potreba za mlečnim proizvodima. Mislim da sam živjela na feta siru jedno vrijeme. Da, počela sam ponovo da pijem Nescafu. Nescafu sam prestala da pijem sa mlijekom. Prestala pijem sa šećerom. Bukvalno sam pila samo čistu crnu kafu. A međutim, kad sam zatrudnila, toliko mi je bilo priločno da popijem samo jednu šolju kafe. I onda sam počela da pijem Nescafu sa mlijekom i šećerom. Peti simptom bi bio umor. Bukvalno bi krenula mi pada glava popodne i oko 2 sata bi mi bilo jako loše i već oko 5 bih legla da dremnem, bar sat vremena. Inače, ja nikad ne spavam popodne. Na samom početku trudnoće rekla bih da je jedan od simptoma bio neki kao stomačni virus sam imala. Znači, imala sam jako velike grčeve, bolove u stomaku i mislim da je to vezano za hvatanje ploda ili kačenje ploda, kako se to već zove. Nisam sigurna, ako neko zna kako se tačno zove. Mislim da se zove kačenje ploda. Ako neko zna, neka napiše u komentarima. Bilo bih zahvalna. Averđija prema hrani koju sam imala bila je prema jajima. Nisam mogla da podnesem miris jaja, ukus jaja. Znači, samo kad bih videla, bilo bi mi užasno muka. I mislim da punih možda 5 mjeseci čak nisam jela jaja. Čak ni sad kiše nisam jela. Ja sam inače osoba koja kad otvori oči ujutru može da pojede čokoladu ili da pojede bilo šta slatko. Ali kad kažem slatko, mislim na jako slatko. Znači, ne one voćne dezerte ili kao voćne stvari, nego baš čokolada, baš nešto teško i jako. Međutim, kako sam zatrudnila, bukvalno mi je samo pomisla na čokoladu bilo kao nebitna stvar skroz. I prošla bi pored rafova u radnji, recimo, gdje su izložene čokolade i apsolutno mi ne bi padalo na pamet da uzmem. Jedino što bih mogla da podnesem od slatkog bile su, recimo, neke baš, eto, voćne stvari kao osvežavajući. Pored ovih simptoma bila sam baš stalno u nekim strahovima. I to mi je malo krivo zato što mi je to sprečavalo da potpuno uživam u trudnoći. Nekako sam uvijek razmišljala kao dobro, samo da preguram prvih 3 mjeseca ili samo da preguram ovaj prvi pregled ili kao samo da mi kaže na prenatalnom testu da je sve okej. Tako sam bukvalno čekala od trenutka do trenutka da budem srećna i non stop sam tako razmišljala o nekim negativnim stvarima bez veze. I neke od aplikacija koje sam gledala su mi dodavale tu neku anksioznost, a može i zbog hormona i ne znam, imala sam neki čudan period kada sam samo strahovala i živjela od nedelje do nedelje, bukvalno bez ikakvog razloga. Kada bih sad mogla da vratim vrijeme, mnogo bih manje googlala, manje bih paranoisala, više bih uživala u tim danima. Bukvalno ne bih razmišljala te tako stvari. Ako je sve okej, stvarno nemate oko čega da se brinete, stvarno nemate zašto da razmišljate,
Samo jednostavno treba da uživate u tim prelepim danima. Osim tih paranoja, meni je tu noć stvarno proticala lijepo. Odmah smo svima rekli i svi su bili srećni. Baš je bila neka pozitivna, prijatna atmosfera. Ono što je meni bilo problem, kada sam otišla na pregled kod doktora, on me je savjetovao da bi bilo dobro da uzmem bolovanje. Zapravo je baš insistirao na tome da uzmem bolovanje. Čak je pozvao mog muža jer ja stvarno nisam htjela da idem. Tu smo se raspravili nekih mjesec dana. Odugolačila sam sa tim i mislim da sam u četvrtom mjesecu odlučila da kažem menadžeru. To mi je bio ogroman stres, zato što ja nisam imala želje da odem tada u tom trenutku, ali opet s druge strane nekako nisam htjela da stavim svoje zdravlje i bebino zdravlje u pitanje samo zbog nekih mojih principa i ne znam, ideja, tako da sam odlučila da poslušam doktora. Prvi ultrazvuk sam uradila odmah nakon što sam shvatila da mi kasni jedan dan, zato što smo mi planirali bebu i nekako vodila sam računa o tome. Aplikacija koju sam koristila zove se Flo. Nju sam koristila da pratim kada su mi plodni dani. Taj dan kada sam otišla na ultrazvuk, doktorka je gledala i bila u fazonu dobro, još uvijek se ništa ne vidi, kao kasniti. Međutim, prije toga, kada sam shvatila da sam možda trudna, ušla sam u apoteku i tražila, rekla sam ženi, dobro dan, da ćete mi 3.40 za trudnoću, 3.40 proizvođača. Jer je gledala kao, nisi baš normalno. Sva tri su bila pozitivna, ali bila je jako rana trudnoća, tako da neki su bili jedva pozitivni, a neki su bili jako pozitivni. Kada sam otišla kod doktorke, rekla mi je da je prerano da se vidi plod. Pratit ćemo HCG, kao koliko bude rastao, daćeš krv valjda za nedjelju dana i ako bude rastao, kao to je to. Drugi ultrazvuk, kada sam otišla kod doktora, nisam mogla nažalost da uvedem Kristijana, to mi je bilo baš krivo. Ali to je bio prvi put kada sam čula otkuce srca bebe i nekako je bilo baš nestvarno jer ti onda shvatiš da ti imaš neku malo srednju u svom stomaku koja raste i kao ti se brineš o njemu. Ne znam kako dobio si, ali kao ti si zaslužna za taj neki mali život koji kreće da se razvija u tom stomaku. Nisam plakala i emocionirala se previše unutra. Mislim da je Kristijan bio tu, verovatno bih. Ovako sam samo izvrištala u koljima i pokazala mu sličice koje ni on i ja nemamo pojma da rastumačimo. 3D ultrazvuk nije baš nešto slikovit. Par meni nije. Ako neko ume da rastumači ultrazvuk sličice, pišite u komentarima. Mislim, doktor mi objašnjava kao vidi to je to i to je to i ja bukvalno ne mogu da doživim to. Vitamini i suplementi koje koristim su Ferona 2 puta dnevno ujutro i uveče, Femibion, to je jednom ujutru, vitamin C od 1000 mg. Pre trudnoće sam koristila folnu kiselinu, a sada u trudnoći bukvalno od početka pijem ove suplemente, dodat ću ih u opisu da možete da vidite koje su to tačno. Imam baš problem sa time da me boli želudac od bilo kog vitamina C, recimo, baš mi teško padne. Međutim, ovaj se sporo razgrađuje i to je jedini vitamin C koji mogu da pijem bez da mi je bilo kakve probleme stvara. I pogotovo kad je bila recimo sezona virusa i to, i kada mi je pao imunitet malo, doktor mi je rekao da mogu da pijem 2 tablete toga, tako da mi je to baš bilo super što mi ne smeta želucu jer je baš strašno kako da me peče želudac od vitamina C. Nadam se da će vam ovaj video biti od pomoći i odgovoriti na neke nedoumice. Hvala vam što ste pogledali ovaj video do kraja. Ukoliko mislite da bi nekome koristio, podelite. Ukoliko imate bilo kakvih pitanja, pišite dolje u komentarima. Vidimo se u sljedećem videu.